To je taj 7. januar čisto. Jao. 7. januar čisto. Da-na-na-na-nam. Neko nas gleda. Da-na-na-na-nam. Ko sam mi je seda. Da-na-na-na-nam. Sutra je sreda. Danas je četvrtak. Ne istim petak. Neko voli da dobije metak, neko će da super leka kuduva u svoje nosrđe. Da na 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 na, neko razgleda, da na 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 na, ko sam i nije seda, da na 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 na, ko je danas, ko da je danas sreda. To je taj 7. januar, interesantno.